Vas-y. И рыбарца, просячи, я где еще, как вымоешь? Нет. О, добрый день, люди, welcome to наш новый клип. Такой странный, а? Чао свима. Welcome. Чао свима, люди. Букю. Добрый новый клип. Эво, устали смо пола 8 ujutru, то есть мы устали у пола 7. Pa smo se spakovali, da ovo je u, šta u pet, u 15 do 5 na poslu poroku. Kaže, super. Da, super. I mi smo se spakovali sve, ali verovatno vidite da neko fali. Nemanja... Evo ga! Šta bi evo ga? Dostupan. Dostupan. Nemanja nam se ne javlja, znači pola sata ga zovemo, uopšte nije ni aktivna na Facebooku. Zovite vi ako Dečko može spri. Na broji. I, ne javlja se, tako da... Sada će idemo kod njega, 062. Kod njega kući i da mu upadnemo ako se ne javi na telefon. Da. Mu upadnemo. Imamo jo! cevi, bazuke, cepamo sve, ulazimo direktno kod njega. Ajde, Nemanja. Frutela. Vidim ja da mu upadamo mi u kuću. Teraj. Teraj! Teram. Možda je tišo čak. Jel, malo. Pali Rakovicu. Idemo po nje. Džeki, gde ti gazda? Teke, ne mogu jedu tišu zajedno. Samo ti kažem. Ujajem ja njega, ozim, kad sam bio mali, ujao sam jedno kuće za nogu. Ja. Nije ustao. A, ubit ću ga. Dobar dan. Dao. Sedno. Eto, gde si ve, Nemanja, bebe? A, ubit ću ga. Gde si, Džeki? Trebali smo krenuti u pola 8, sad je 8. A on još, ako nije ustao, treba se spremiti. Da, onda ga spakuje sve živo. Ti ješ pitu posto. Nemanja! Gde? Pa? On je gore? Gore. Sad ću da ga... Uf, čekamo ga. Jebe, ti je dupe, ti je dupe, dođi vam, dođi vam. Pa si lud, pa gde si bre? Probudio. Pa što nisi navio sad? Navio sam koliko sad. A što, se ne javljaš? Što se ne javljaš? Zato što sam spavao do sad. Pa kako, drži. A vratka mi je stvarno. Ajde, pre treba da idemo kasnije u pola sata. Ko ti je onaj? Što da? Ko ti je onaj čovjek tamo stoji? U majstori, ček ćemo da... Au, ubit ću ga, znači. Nemoj, ti ideš prečicom, pošto ti kasniš. Evo, prečic. Samo dalje. Sobi. Da. Dobra, plaćuš. A ovo ti je vaza. Da. Tu vas, već. Ajde, ajde. Ma ajde, šta si poneo, poneo si, ajde. Uf, je, ona treći sprat. Kaže, nije ga tata probudio. Gde sam? Evo, spremio se, ide. Gde ješ kinjer? Gore s njim. Kaže, izvini sad za sve. Izvinite, ljudi. Kurec. Baba ti je prisutna, nemoj tako... A baba ništa manje ne čuje. Šta bi reču da smo se razgovarali sa... I nema njima, naočare. Ajde idemo, ajde. Ajde, vadi biciklu, idemo. Znači kasnije, više tu ima majicu. Lazo, sok. Kako da vevi, da vevi.
ne vozi ti. Jel imaš pare? Ej da, to mi treba isto. Kaže, to mi je potrebno takođe. Ovaj je polomljen. Ovaj. Ali delovi. Ovaj nije. On je čitan. Da. Pumpa i taj alat je. Evo ovako ljudi, evo spakovali smo se i krećemo pa se vidimo tamo. I evo ljudi, stigli smo u Beograd, BG. Samo da sklopimo bicikle pa ćemo, gde ćemo? Vjerojatno street malo da vozimo pa ćemo posle u park. Da. Evo tu su točkovi. Dobar dan. Evo sad ćemo kombi da pomerimo samo. Da, za skakanje, tako to. Evo, spakovali smo se, doručkovali i... sve mi, pojeli mi gibanicu sve. I sada spakovali smo bicikle sve i da krenemo na street. Tu je došao Lazar. Ćao. I ja. Da, i on zna neka mesta po gradu pa ćemo se voziti. Evo nas na streetu kod Hayata. Yes. I sada merkamo ovo. Yes. Nemanja je već skočio, sad će opet, idem i ja. Kako si sleteo? Gledaj samo da ne probušimo sad gumu. Cimaj! To... A, bre! Ajde, još jedan. Šta si? Sa jednom rukom, jesam, primetio sam. Jej. Ujebno. Wow. Obezbeđenje nas je oteralo, pa idemo dalje. Daćeš mi me. Možeš da koče. Ja neću koče. Bez kočenja! I on će da pogine. Gledaj sad. Jao, nemoguće je da se zustavi. Gledaj ovo što mi krivo. Ija. Ija. Ovo ne može se zustaviti. Ija. A, ja ne znam gde je kočnica. Evo nas u Knez Mihajlovoj. I Nemanja i ja nešto preskačem. Čekaj, čekaj. Malo da jedemo i napravimo još neki krug i moramo nazad u skate park. Nemo da reklamiram. Da, nisu nam sponsor. Neka nam je sponsor, ne laži. Ružan se, ne. Pa dobro.
Evo sedimo ispred Meka. Buki, pazi, Buki. Ne. Gde je sad? Ništa. Prođi ovo, idemo, čekaj. Čekaj. Sad. Gore i dole, sad. Pazi se. Stani. Ovamo dole? Da, evo idu polako. Nesigurno. Hajde materi. Evo častimo gde. Ti si. Gde ekipa još, brate? Evo idu, oni su spori. Kad će oni jebem? Kupio sam brate za čitavu ekipu, koliko vas dolazi, brate? Ja te fino pitao preko Facebooka. A kako sam ti? Petor. Pa, yes. Ja te pitao kad dolazi? Pa, oko jedan. Koliko vas dolazi? E, taj dečko nam je kupio ovo. Hvala, dečko. E, znaš ko te pozdravio? Ona. Drago mi, materi. Šta ovaj pokušava? Gledaj. Ajde. Sad ga lomi, sad. Lele, vidi malog. Može da se kaže, zna nešto. Može. Evo govaj od prošlog puta. Da. Kako beš ime? Stefan. Tako je. Šta praviš to? I to je Nemanja. Gde si Nemanja? Ćao. Evo box. Ima dosta ljudi. Tamo ima vozi. Eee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 e
slušaj, čekaj. Ajde, skoči. Ajde. Ajde. Ajde, žile. Šup. Osim. Osim ukolo, ti se. Uras. Znači, obožavam to. Šta obožavam? Obožavam to. To. Ja isto. To. Može. Čekaj, gdje mi se smiri? Čuti bre, ajde. Svi će da vide na YouTube. Ajde. Stani, ajde, brate, pusti. Alo, Stefane, stani. Bravo, bre. Stefane, si vidio, brate, kako? Prošao je Ferrari, jebeni. Ajde. Uje, prošao. Tri, četiri, sad. Be your stomach. Yeah. Poštovanje. Siniša, nisi ponao tvoje? Nisam, brate, s posla, nisam ni imao vremena sprem ujutro. Dobro. Samo sam zapucao, brate. Upravo sam kupio jednu biciklu za downhill. To je track session 8-8. Boxer 2012 napred. Stankove felne. Race face pogon. X9 menjač. Hope Pro 2 nable. Šta još? Kočnice, Elixirer, Alivio, Truvativ, Lula, Truvativ volan, Cane Creek, šoljice, sedište je njegovo. Fox One RC je zadnji amort. I šta još da kažemo bajku. Barem je disk jefti. I to je to. Ljudi, malo se ispraznio skate park. Stvarno bio fantastičan dan. Nismo toliko vozili, pričali smo sa ovima što su došli. Tako, slikali smo se, pozdravljali, tako. Zato što nije zvao ovo tako, ja sam radio preko njegove keve. Tipa 700 dinara. Chain reaction. Da je radi 10, ako radi više, razumeš. Još jedinije, da. To je jaja. Kakav je kvalitet? Tebe ponao, možda viš moju majicu nije ošto. Evo ljudi, ceo dan se vozimo, baš smo umori. Ne laži. Malo ga odmorimo. Ne laži, ne laži. Nismo nešto mnogo snimali, ali ono, ali baš je bilo, proveli ekstra, baš je bilo puno deci. Hvali se. To na kraju. Pokaži, pokaži. Yes? To je moja ljubav. Lazo je gladan. I to, i to. Dobro.
Svaka čast. Evo ruke. Pavljaš kako pavljaš. Ovaj još vozi moj premis. Oj, uzmi će ti sebe. Svaka mu žena. Ujeboj te. Kako bješ ti sve? Aha. Kako? Prišimo da. Ovo je mu... Ne vrini se. Da. Ide. Kako? Ovo realno. Zvrate, mili. Ovo je. Dan. Ali glava, vrati. Primo. E, super. Ima malo veći gap za mene. Ali mi je dobro za fejki, baš je dobro. Ovo di se? Da. You owe me money, motherfucker! Pa ja mislim da ti je ova 24. pre... 2006, ne, ovo ti je 23 godine, ako tako računaš. Predstavnik za Monster u Srbiji. Predstavnik za Monster u Srbiji. O, Winner i ti onaj lik... Ne! Sari, nije pogrešio se, neki rerolerat. Bravo! To drži ga ko na kočnaje, evo. Evo ljudi, pakujemo se. Miša to namešta sve. Neplanirano smo kupili jednu biciklu. I Mišina je druga, tako da će ovo sve... Ovo će sve stati knap. Koliko može se spakati u ruku? Može se sve. Ima... dve... Da se presvučemo, pa opet idemo u ušće kao i prošlog puta da jedemo. Jaha, vodi... Kurča rape. Ha? Ha? I ljudi, to bi bilo to. A ga pustio, vrate, ček. I to bi bilo e, to. Čekaj. Super smo se proveli, hvala svima što su došli. Zdravo, zdravo. Kaži ćao. Ćao. Hvala puno svima što su došli. Bilo je stvarno prelepo, dosta nas. Ja vozu sve bicikle, znači možda. Dosta dečaka je bilo i devojčica. I napunili smo baš skatepark, nije kao prošlog puta po kiši. I to je to. Hvala još jednom svima koji su došli. I... Idemo da idemo da jedemo, pa kući. Ćao.